Bliži se start nove sezone u Pomoravsko-timočkoj fudbalskoj zoni. Do početka šampionata ostalo je nešto više od dve nedelje. Klubovi ovih dana kreću u seriju prijateljskih utakmica koje služe za proveru trenutnih mogućnosti. Fudbaleri Timočanina, posle remija 2-2 sa Ozrenom u Sokobanji, premijeru na svom terenu imali su protiv ekipe Svrljiga. Knjaževčani su meč rešili u svoju korist rezultatom 2-0. Oba gola postignuta su u prvom poluvremenu, dok su u nastavku, bez obzira na brojne prilike oba rivala, mreže mirovale. Mislim da smo zasluženo pobedili. Odigrali smo dobru utakmicu protiv stvarno dobre ekipe. Ta ekipa je prošle godine, ja sam gledao, ona je, čini se sad, jača nego prošle godine kad su ispali iz lige. Bilo je finih akcija, bilo je i šansi. Tek smo počeli da radimo. Ovo je druga utakmica, kontrolna, tako da mogu da budem zadovoljan i trčanjem i igrom donekle, mada još puno treba da radimo. Do kraja pripremnog perioda Timočanin bi trebalo da odigra još četiri prijateljske utakmice. Verovatno će prva naredna biti i najozbiljnija provera za knjaževačke fudbalere, pošto će u nedelju gostovati u Pirotu, gde će im rival biti Radnički.